I 10 ljudi, evo nas, nastavljamo u rudniku. Druga. Evo je tvoj lapis, tu sad iskopao. Da, ovo je dugi deo u rudniku. I sad ste napravim. Skeleton. Pak. Čuvaj me ti dok ja pravim. Napravim petnicu. Da napravim mač. Ja sam ovdje iznad, kopam ugalj. Da kopaju. Ajde da budemo ovdje blizu jedan drug. Kako ti vidiš tu mraku? Pa zašto? Evo ga kripa. Fuck, creeper. Evo ga Pazi go. leđa, creeper. Evo ga i ovdje jedan. Bež dobro. Gdje je? Ne može. Sunce mi jedan. Ne može da me ubije. Evo sam ukijel. Jebo. Izdebil. Ovako. Napravimo novi mač, pošto mi je ovaj crklo. Daj da napravim još ovo kako se zove. Ako mač možda ti crkve, nije jasno. Ali će otprsne. Evo mač. Fuck. Opet creeper. Sunce li mu jebem. Jebem li mu dete, Beži konj, ja izginut ćeš tu. Napravim jedan pik. Fuck. Ali ne znam šta ću radim, buraz, ovo je komplikovano sad. Uže mamo od kobusta. Izborit ću se nekako. Fuck, dobro je, ali dobro je. Nemo da izgineš. Upću te. Znači upću te, žešću ću te. Upću te i publika će se razočarati, misli sam upću na žešća. Skeleton, fuck, ja sam blizu malo. A ne bila. Nje. Pogodi me. Ne. Sad fazano ja gradim ono da. No daj, koliko ih je? Fuck! Vidio me. Gledaj. Ko te vidio? Skeleton. Ovdje ga primam i da mi priđe. Vidi ga ono gađa, okrenuo glavu i pa gađam. Ja imam 15 kamenica, bit će valjda dovoljno. Ajo, nemoj samo i ti, sunce si, gledaj. Fuck, jednog kripa. Jednog dva kripa. To puko i ubio drugo. To, tako se to radi. Promislim. Ide mi ono što mi se peče. Evo ga, Enderman se čuje. Enderman. Dobro, čuje se Enderman. Kako je još ja? Gdje si ti, kriperčiću, sunce ti jebem. Fuck. Sam ne nekako, sam treba. Ubi Endermana, čuje se tamo negdje, on je kuku skeletona. Skeleton, nije. Nemo da izgineš, nema bilo iz lave, pošto znaš da su žešća govna. Pogod će topitiš u lavu. To samo meni možda se desi. Pa može. Ja sam 21. level. I zmaj da dođe, jebošte. Ja kupim ovaj ug. Nismo nešto mnogo našli irona, brate. Ja jesam. Koliko imaš ti po sebi? 21, Ja imam 37. Evo gledaj. Opet creeper. Pa beži tamo, puče sa mala. Evo ga. Spider! Izlači me ubiti. Nije me ubio. Pukni, ajde pukni. Joj. Dobro. Ali dobro, ostalo mi jedno izla srce. Eno ga skeleton, beži. Beži. Gdje si? Ti si narko. Ti se biješ. Ću da izginem. Izgineš. Moram malo sačekam da se napuni. Fuck! Zombi leđa, fuck. Ođi sisice. Evo ga minimalni zombi, fuck! Ali 4 creepera, 4 ih skeletona imra. Gdje si sad? 4 ih. Ovdje kod kuće, 4 njih buraz na mene, gledaj. Šta ću sad ja da radim? Tako se samo okrećem leđima na njih 4. A taj bre. Jebote, brate, ja sam se ovdje zakupao. Smučila mi se više.
Šta ću sad radim? Ako izađem izginut ću. A sad ću naći stvar, tu sam negdje umro. Pogledaj koliko ih je. Ovdje sam umro, ali šta, ja pokupim stvari, ubit će me opet. Moram brzo pokupim stvari da... Aj tu sam ja odmah. Ne mogu dobijem jednu. Ono skala. Beži. Šturaj. Ne ga mali, jel mali? Beži. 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 Vidi koliko ih. Ne. Ovdje imaš plovne, maj. Ne. Fuck you, gledaj koliko ih je. Šimao sam ti zvin. Ajoj. Ovaj Rudik je lud. Beži tamo. Gradi nas. Gradi. Fuck, ne mogu sad. Sa. Tu metu. Oh, this is Sparta. Tako. Crkvi. Ja, sad smo jaki poblisli se. Jo, ja sam 23, ovako igdje ne mogu. Dole su dva skeletona, ja ne sam ne siđem. Koji si se malo? Ja tek drugi. Dobro. Znaš, bila bi... Ko zna koji grinjera, nisu bili. Vidio. Ne, fuck! Malo crkne. Nisi ti umro koji put, jesi? Nisi. Ono gledaj ti nikako, znači... Ne znam šta ću kažem. Sisa mala. Da, ne znam se malo. A bolno. Ano... Onaj mali zombi kad dođe, to je najgore. Ja ću Oni- do nekih velikih. Fuck, šta je ovaj u mene? Enak skelet, joj dva. Da. Gledaj, još jedan zombi. Ne, još jedan skeleton me puca. A Mi nije, se bijemo. Mi se više bijemo ono što kopamo. fuck. Fuck, ajde dođi vam. Hoće. Evo ih dvoje. Gdje si 3 ti? skeletona, what the fuck? Ne pucaju se međusobno. A gdje si ti koji kurac? Evo me tu odmah, poput se gore. Prati tu bak. Ma napadaj bre sise male. Sada ih napada svuda lava. Ja nemam mač, to je problem. Evo, fuck. Kako je tako? Evo ti ovaj mač. A imaš ti koji kurac? Nemam. Ali sad ispečem mač. Evo ga creeper. Fuck, ubi creepera. Fuck. Fuck. Ne mogu ubići. A je. Evo šlebac, evo ti da lepa. Eto, Uzmi evo. lebac na mene. Imam. Neka tebi hrana. Više će ti trebati. Ja imam ovih stejkova. Kako je dobro. Dao sam ti 17, misliš. Šta se opričao? Ajmo kopao. Mi se više glupiram ovdje. Ovdje se peče metal. Sve im jedan se peče. Nemoj, samo ja 3 da napravim maš. Gdje si ti? Evo me gore. A, fuck. Fuck, vidi ovo, dalje realno. Skeleton. Uopće ovo. Ne mogu da priđem skeleton, ne još jedan. Mi se Moram panikamo. Ovdje peć negdje ima spawner sigurno. Enchantovan go. Fuck, jer gubio Šta si creeper. rekao? Ajoj, ubio ga creeper, ovo je čudo. Fuck. Ja nemam mač. Napadaju. Ajoj, dobro je pola srca, ajoj. Zazidao sam se. Ubio sam ih obožao, ali morao sam se zazidam. Fuck. Ovdje ima dosta ruda, ovdje sam se popio. Sad ću ja doći do. To se borim za rude, ja se borim da preživim, buraz. Brate, gdje sada da dođem? Ja, ostam tu 10. A ostaje se samo prozorčić da mjerim. Ajde, Ajde, mi kroz taj imamo 5. 4 srca. Fuck! What the fuck? Vidiš što? Pukni, pukni. Gdje si ti su naš... Ojoj, kuće. Puko, ja sam, brate.
Gdje si ti? Ne znam, Bora, znam gdje ću Ja ću tamo. teleportovati. Što? Zato što sam od kolu, ima ih kola. Ubili te. Ne, ima ih. Šta skačeš, majmunčino, jel? Gledaj ovo. Ne, 4 zombija ne ubi. A vidim te, čekaj. Da dođem do tebe. Ajde, dođi. Čekaj. Tak. Pazi, tu imaš 4 zombija. I Zato ponesi da im ne te bude. irone. Da ih Što spet. si rekao? A ne moraš ti jedan put. Zjebao sam. Ajde požuri do mene, ima od zlata izgleda. O, creeper. E sad imam maš, sad sam put. Dobro, ubio sam ga. Eto, vidi. Koliko zlata. Ja znam, tu sam sad bio. A požuri vam mnogo zlata i metala, kopam sad, ali pun će mi kramp. Evet, malo. Sve. Stavi, ne vidim ništa. I ja ću da prirodim kraj epizodu. Nadam se da vam se svidjela. I pozdrav! I